koje ne delaju, dobivljaju, a ja ništa. Tak, a ja delam kaj živinke. I još gorice delamo. Sam da bi vidjeli kakve. To ja više delam, sin ide na posao. Aha. Vi ste onda glavna gazdarica, a? Ja sam za sve glavna. A od Marve imate samo svinje ili imate i krave? Pa, mi smo imeli krave. Ne, to se više ne splati. Ne sklad. Jer to se ne splate. Bez motike, kak u televiziji, veli nema kruha. Jo, još uvek kopam, gdje kraj međa koruza smetna. Koji vek kombinira, mi nemamo janoga drača po koruzi. A gledajte, ovo sve je nikot nikam. Sirka, jega, koliko vam srce želi. I svi dobivljaju dobre pare, a ja ne dobivljam. Još zovejo z Zagreba, iza Gorice. Neke idemo slikat, dojdite je gled Gorice, a kakvoga džumbusa smo dove imeli poleg nas. Da još je ti čovjek rekao ko je kupio. Gospođa, pa kak ste vi to mogli trpjeti? Kak ja vam delam od malena grunta. Moram poslužiti. Vi najbolje znate Evo, kak treba. šumi, ja živim sama, idemo u šumu. Samo me mora poslužiti. Jer ja sam ne prvi pod šumi bila, ja pod šumi bila. A meni država ne da ništa, to mizerno. Kaj dobimo od toga? Imate penzijicu? Je. Slabo. Nemam nikakve kak bi imela. Poljoprivredno. To je poljoprivredno. I to sam se morala pre plaćati. 10.000 sam platila. A baka zdravlja vas dobro služi. Pa tako. Pa čim vi morate na Mekotu 78, onda bi rekao da vas dobro služi, a? Slabo. Ali moram, kaj bude. Jer sam ne bila nikad lenčena.